Rođena u jednom od najstarijih kragujevačkih naselja, Snežana Negovanović-Prokić, deo svoje rane mladosti provela je u Parizu, a danas živi i radi u Holandiji. U sebi nosi duh i šarm svog rodnog kraja, koji je spojen sa veličinom i sjajem grada svetlosti i smirenošću nekada moćne kolonije i zemlje Lala. Piše kratkim, vrcavim, običnom čitaocu vrlo razumljivim rečenicama koje su često prožete humorom, satirom, izvesnom dozom sete, pa i nostalgije za prošlim vremenima. Oni koji su pročitali prethodna 3 romana i prethodne 3 knjige Snežane Negovanović-Prokić željno su iščekivali njen novi roman. Da li se pridržava i da li se drži svog jedinstvenog stila i ljubke naracije i u okeanu ljubavi, to će nam reći i sam autor. Roman je po mnogima poseban. To je jedna zaokružena priča. Obično do sada sam imala više zaokruženih autornih priča, međutim ovo je jedna priča sa glavnom junakinjom. Možda je primer jedne tipične žene ovog vremena koja je bila pod uticajem sredine, pod uticajem roditelja, onako krhka i slaba i odrasla, izborila se i uradila nešto što niko od nje nije očekivao u nekim poznim godinama, onako izborila se za neka svoja prava. Evo, oni koji su čitali vaše romane, evo da krenemo od prvog, hoću druge snove, bili su svesni tog autobiografskog u njima, jednostavne rečenice, svako je u njima mogao da se pronađe, ali puno sete i nostalgije, ali s pravom. Zbog čega? Pa, pisala sam taj prvi roman onako baš srcem, iskreno, otvoreno govorila o nekim mnogim temama koje su kod nas tabu, nažalost, a seta je došla, jer zadnjih 25 godina živim i radim u Holandiji, to je neka nostalgija koja se ne leči, izgleda kod mene ne postoji leka, tako da je to malo onako prošeta. Posle prvog romana i čitav vaš život se zapravo promenio. Često ste dolazili ovde u Srbiju kako biste ga promovisali, zatim su sledile i druge knjige. Rekli ste ova poslednja manje autobiografskog, a da li opet ima nekih motiva od kojih ne odustajete? Znate šta, ova zadnja apsolutno nije, ona je za sebe, priča za sebe, ali neko ko me poznaje odlično znaće da sam u nekim segmentima ja. Tako da ovo je jedna priča. Rekli ste 25 godina živite u Holandiji, i dalje razmišljate, ali i pišete na srpskom, jedino na maternjem jeziku može emocija i da se izrazi, pa da li ste možda pokušali suprotno? Jesam, pokušala sam suprotno, ali teško. Moram dodati, ne znam da li sam u prošlom susretu sa vama napomenuo da se prvi roman preveden je na holandski jezik, tako da su savršeno uspeli da prevedu svaku emociju i svaku reč, tako da sam zaista prezadovoljna, a inače najbolje iskažujem svoje osjećanje, emocije i sve ono na maternjem jeziku. Gde su naredne promocije? Po Srbiji vidjet ćemo, pošto poželim i malo odmora, pa makoliko da sam ovde, nikada nije dovoljno vremena da sve ukomponujem i promociji i odmor i druženje sa prijateljima. Vidjet ćemo gde će biti susret, uglavnom nestajem, idem dalje. Okean plovi. Da, a okosnica romana je ljubav kao i u prethodnim romanima, tako da verujemo evo i sa 5. knjigom da ćemo vas takođe ugostiti ovde. Ja se iskreno nadam da neću stati kod okeana ljubavi, jer iako je okean jedan veliki, dubok, nepredvidivi, pun svega i svačega, da neću stati kod njega, a iskreno da kažem, imam puno materijala za još puno romana, tako da se nadam nekom novom susretu sa vama. Posle prvog, uglavnom autobiografskog, hoću druge snove, niza priča što doživljenih, što izmišljenih, ali u svakom slučaju zanimljivih u drugoj knjizi Ljubav i kašalj, kao i u trećoj koja je stigla sa vetrom, ovoga puta zarodnili smo u okean ljubavi, rekla je na početku promocije profesor književnosti i novinar Nevenka Vitković. Ljubav kao nepresušna tema, ti famozno muško-ženski odnosi. I sredina, ova naša, još uvek patrijarhalna, ali u kojoj žena odlučuje, donosi svoje odluke i pobeđuje na kraju. Trpi uporne, bori se,
ali snagom volje izlazi iz svih teškoća i sumorne svakodnevnice i odlučuje da živi sa drugim koje voli i pazi. U stvari, odlučuje da živi sama, ali da ostane sa drugim muškarcima. To bi trebalo da otkrijete sami. Čvrsta i hrabra odluka. Nažalost ili na sreću, pitanje je sad sve više takvih žena. Nije lako ostati sam u svetu muškaraca, u svetu gde nema više ili ima sve manje džentlmenstva, pažnje, brige i nežnosti, u kome vlada snaga, drskost, bezobrazluka. Nenina junakinja se odlučuje na takav korak. To fascinira jeste borba da se ide dalje napred. Kad padneš, pao si, konstatuješ i ideš dalje. Laka koraka ne juriš, treba ti vremena da se sabereš, ali ono što je sigurno, nisi stao. Možda su ovo na neki način neki lomni, presudni trenuci za Nenu. Neki trenuci kada se sa visina, a letao si, spusti na zemlju. Svega tu ima. I pada i razočaranja, gorčine, sete, godina, ružnog vremena, jer te vetar šibao. Ali ona se ne da kako u životu, tako i u pričama.